Iako se čini da su u Srbiji već decenijama unazad vremena teška i turobna, na sreću, uvijek su postojali ljudi širokog srca, dobrog smisla za humor koji su nas uveseljavali. Ono što imamo posljednjih godina jeste ekspanzija takozvanih stand-up komičara koji nas svojim monolozima, svojim nastupima svakako čine srećnim i podižu nam raspoloženje. Ja ću vam danas predstaviti jedno koji nam dolazi iz Banatskog Karađorđeva. On je gospodin Predrag Pegi Maljković. Mogu da vas zovem Pegi? To vam je nadima, tako vas zovu. Kažu, kod nas kažu, slobodno me zovi Čaša, ali nemoj razbiti. Je li tako? Da. Odlično. Onda dobrodošli pre svega ovde u Vikendicu. Vama je stand-up komedija zapravo hobi, je li tako? Pa, ne da je hobi, nego onako baš. To volim da radim, a ovaj, kad se uhvati vreme i prilika za to. E sad, imamo, kao što rekao, posljednjih godina tek ekspanziju ove vrste, da kažemo, humorista ovde u Srbiji. Ona nam, čini mi se, dolazi decenijama unazad iz Sjedinjenih Američkih Država, je li tako? Kako ste se vi pronašli baš u ovom polju? Nemam pojma, mi to dugogodišnji sam član pozorišta u Banatskom Karađorđu koje stalno funkcioniše. Pa je to uglavnom lokalna pozorišta amaterska, uglavnom rade komedije. Znači ono što je, mislim, kome sad treba nešto ozbiljno, naravno. Upravo to, malo vam treba nešto da nas raspoloži. Naravno, da se raspoloži, tako da... A kada ste, Pegi, napisali svoj prvi tekst koji ste izveli? Pa dobro, nisam ja to, pa bilo je tu za dane piva ovde, recimo u Zrenjaninu, baš nešto o pivu, onako baš ukusno. Uvek se nešto izvuče iz konteksta nekih izvođača, ovako to se malo ukrade. To zovu plagijat, jel? Nismo čuli, dobro. Da, nema veze. Da se sad ne jave ljudi za autorska prava. Znači, ima mnogo lepih tekstova tih monologa koji se mogu eksploatisati dugo, znači interesantne teme. Koje su negde vam onako najbliskije teme koje volite da izvodite? Pa dobro, sad bude tu doktori i politika. Dobar, ne baš puno. Uvek aktualni u stvari ljudi, da. To se ne sme. Pa ne, ovako, uglavnom, dosta smo se sretali, pošto je Karađorđevo onako tipično jedno ličko mesto. Naravno, tu ima Bosanaca i Hercegovica, onda je to stalna tema. Ima i Lala, naravno, i onda je to stalna tema, tu, kako žene, ovo, ono, znate, to. A kako žene gledaju na to? Eto, kad smo kod pripadnica lepšeg pola. Da li su damama, treba pitati njih, privlačni ljudi koji imaju smisla za humor? Verovatno nešto što je interesantnije, pa ja baš nisam primetio nešto. A da li su svi ljudi u Banatskom Karađorđevu tako duhoviti? Ja sam jedan od najgorih, sam što je to. Jedan od? Ma da, ja se trpam uvek svuda, pa onda inače sam najneduhovitiji u Karađorđevu. Da, kažete mi, koliko ima realno publike za stand-up komediju? Kako publika koja vas negde sluša to prihvata? No, ima mnogo. Kod nas, recimo, na prelima, Karađorđevačka prela koja budu 20 dana od Božića do Svetog Save, tu uvek ima prostora za to. Izuzetno dobro posećeno. Znači, to je kulturna manifestacija koja je izuzetno dobro posećena. I bilo, vi ste i pratili to. Da, naravno, svake godine. I tu uvek ima prilike za to, znači po ličkim prelima našim svuda. A Pegi, da li vam se desilo nekad dok izvodite monolog da zaboravite tekst? To se naravno uvek dešava. I šta onda radite? To je parola, snađi se. Samo nastavi. Treba uvek poći od toga i upozori što je to tako. Naravno, i većina glumaca uvek se dešava da zaborave tekst. Ali oni imaju šeptače profesionalno u pozorištima, a vi? Ma dobro, profesionalno ima. Imaju šeptače, to je trebalo snimiti u našem pozorištu. Nema to veze, jer većina onih koji gleda ne znaju i ne primete, naravno. Da, ne primete da možda ste promenili tekst u hodu. Ma jo, ma nema veze, onda se to vrati opet. Sve to ide okej. Dobro, ja bih volila, Pegi, da danas čujemo neki kratak deo po vašem izboru. Neki monolog, koji ćete nam danas? Recitaciju. Ili recitaciju, šta hoće? Pa evo. Evo, ispričat ću vam moju kratku biografiju. Rođen sam samo zahvaljujući tome što je te godine abortus bio zakonom zabranjen. Prohodao sam kao vrlo mali, još sa 6 mjeseci,
zato što sam bio jako ružan, pa niko nije htio da me nosi. Niko nije htio da se igra sa mnom, pa si mu oko vrata vezali kost, ne bi se bar ponikad naš Čuko Reks poigrao sa mnom. Zato sam uvijek bio izgreban. Nisam znao da li sam toliko ružan, dok svoju sličicu nisam pronašao u slikovnicama životinsko carstvo. Kao mali sam, jako mlad sam naučio i plivati. Babu me naučio, ono baci me, ja plivam i najgore mi je bilo izaći iz džaka, najteže. U životu sam svašta radio, ne bi zaradio komad hljeba. Najprije sam bio vozač autobusa. Vozio sam ture po Srbiji, Bosni i Hercegovini, kroz sva tri entiteta. Jednom tako na pauzi sjede sa mnom pop i poče pričati kako treba propovijedati našu veru. Rekao, pope, mani se, ja više doprinosim širenju vjere nego ti. Kaže, kako? Ja svaki dan držim propovijedi, a ti voziš autobus. Rekao, vidiš, dok ti držiš propovijedi, pola i spava, ja kad vozim autobus, vi se mole Bogu. Hvala. Odlično, hvala vam Pegi, evo vidimo, svi smo se iza kamera i ja naravno ispred slatko nasmijali, hvala vam što ste ulepšali naše ovo današnje druženje, do nekog sljedećeg susreta, ja vam želim da nastavite da budete ovako duhoviti, da zabavljate ljude oko sebe, jer gde ćete lepše ukoliko uspevate u tome. Hvala vam puno. Živa bila.